Zamislite da ste otišli u obilazak nekog grada, parkirali vaš kamper, pa može i kola, uživali ceo dan u tom gradu i kad ste se vratili, dočekao vas je hladan tuš. Kamper vam je bio obijen. Ovo staklo su razbili, provukli ruku, otključali. Ovako to sve sada izgleda. To se nažalost meni desilo sa kombinom, nekom je obio kamper, moju kombinicu, ispreturao stvari i izgleda da ništa nisu uzeli, što je jako čudno. I tu sam ja malo počeo onda da razmišljam ipak o bezbednosti kampera. Ajmo mi onda da prođemo nekoliko načina kako vi možete da obezbedite vaš kamper. Pa da krenemo. Sad jedan možda onako da kažem najbrži način da zaštitite vozilo ukoliko niste trenutno u mogućnosti da kupite nešto i ne osjećate se bezbedno, jeste da uzmete ovaj pojas, izvučete ga maksimalno, provučete ga ovde, vamo, malo to bolje uradite i brže nego ja. Mislim da ovo kamionđije dosta često rade kada legnu da spavaju. I onda, jel te, utaknete da inače pojas ide. I onda čak i ukoliko neko želi, jel te, uspe da otvori. I onda čak i ukoliko neko poželi da otvori vrata, to ne može da učini. Čak i ako razbije ovde staklo kako su meni razbili i pokuša da uđe, ne može to da učini jer jel te su vrata vezana. Onda mora ovo da seče, pojasi su dosta tvrsti i njih toliko lako preseći. Njima onda komplikujete na taj način da vam obiju kombi i dobijate na vremenu ako ništa. Ono što sam također viđao da ljudi rade jeste da uzmu lanac koji vežu od vrata do vrata, zaključaju i onda čak i ako imaju nož, ne mogu, jel te, ko što mogu pojas da preseku, ne mogu lanac. Također ima na internetu da se kupi i šipka koja se veže za vrata ovde i tamo i onda ne postoji mogućnost da vam neko uđe u kamper. Ono što mene interesuje, to bi možda električarima, mislim kogod da zna, da li postoji neki način da se napravi kill switch neki, dakle prekidač koji će da bude na nekoj od žica, ne znam kojoj, i onda kada vi pre svakog paljenja da morate da aktivirate taj prekidač koji će vama biti sakriven da bi uspjeli da upalite vozilo. Da li je to moguće da se napravi? To bi mi bilo vrlo, mislim da je to vrlo interesantan i dobar način da se možda zaštiti vozilo od krađe, jer na taj način lopov neće znati gde vam se taj prekidač nalazi, kako da ga uključite i samim tim vam neće ukrasti vozilo. Da se ja otkopčam pa ćemo dalje. Sad još jedan od načina da zaštitite vozilo jeste da kupite jedan film koji se stavlja na staklo. Kada ga vi stavite na staklo, lopov koji dođe da obije vaš kombi, da se ne lažemo, moći će da razbije to staklo, ali će mu trebati vremena. Dakle, u mom slučaju su razbili ovo staklo, otključali i ušli. Dok ukoliko da se ima taj film, bilo bi mu potrebno vremena da lupa dok ne bi probio to staklo ili možda čak bi ga neko do tada video i ne bi se ovo, jel te, možda desilo. Ajmo dalje. Sada, još jedan od načina da se zaštitite od krađe jeste sa kamerom. Iako u ovom slučaju možda kamera ne pomaže puno, te 4G kamere su jako dobre u smislu da će vam poslati notifikaciju i vi možete da obavestite policiju jako brzo. Uz te kamere možete koristiti i senzore koji će vas isto tako obaveštavati, tako da čim dođe do te krađe možete odmah zvati policiju i ono što je jako bitno, značite tačno vreme kada se krađa desila i onda će možda neke kamere koje su bile u blizini vidjeti koje su vozila tuda prolazila. A za sad vidimo se. Vidimo onda koji su to još načini na koje vi možete, sa kojima vi možete da izbjegnete pljačkanje vašeg
kampera. Jedan od načina jeste da imate jedan safe box, jednu metalnu kutiju koju ćete negdje da sakrijete i da bude pod ključem i da je osigurana za pod. Kada niste tu ceo dan, moći ćete tu da ostavite vaše stvari, najbitnije, i da koliko toliko ne brinete. Činjenica da sve može da se obije, samo je pitanje koliko vremena je potrebno, a sa ovim načinima vi možete da uštedite mnogo vremena, a možda čak i da lopove vi odbijete, da im izbijete želju za krađom, jer što više vremena ostanu u vašem vozilu, veće su šanse da će ih uhvatiti. I sad još jedna stvar koja vam sigurno može mnogo pomoći da održite bezbednost vašeg vozila jeste da imate GPS uređaj u vozilu. Tako ćete vi uvek znati gde se nalazi vaše vozilo i da li se možda kreće, nadam se da ne, naravno ukoliko vi to ne želite, i naravno to funkcioniše dok oni ne otkriju taj GPS uređaj. Ono što možete još dodatno da ubacite negde AirTagove, i čak i oni ako nađu taj GPS, postoji AirTag koji će pingovati ukoliko se nalazi neki iPhone u blizini. Sad vi kad se parkirate negde, nekada u divljini zna malo biti strah, pogotovo kada nema nikoga. Tako da jedno od rešenja jeste da instalirate možda jedno svetlo gore koje se aktivira na pokret. I onda lopov ukoliko bude prilazio i bude aktivirano svetlo, manje su ipak šanse da će probati da vam obije kombi. Naravno, još jedan od načina da zaštitite kombi je alarm i cene se kreću od 150 evra pa nadalje čak do 3000 evra. Ono još jedna stvar koja postoji jeste da kupite bravice koje se instaliraju na vrata i to je dodatno zaključavanje za vas. Postoje čak i neke koje se izunutra zaključavaju, da samo unutra imate da zaključate. Postoje čak i za ova srednja vrata da je stavite kad se zatvore vrata, da je s polja zaključate i onda mora i ona da se obija i dodatno kombi. Tako da postoji dosta načina da zaštitite kombi. Ja ću gledati u budućnosti kako budem šta uzimao da vas obaveštavam, da vam pokažem šta sam uzeo i kako funkcioniše. Sad tu postoji još mnogo načina da osigurate da vam kombi ne bude opljačkana. A to je da ga ostavite na mestima gde ima dovoljno svetla, gde ima možda ljudi. Neki ljudi su preporučivali da ga ostavim na nekoj pumpi kad idem, ali onda to sve malo onako gubi svrhu ovog kampera. Tako da definitivno postoji mnogo načina da obezbedite vaš kamper. Ove koje sam naveo mogu svi da se iskombinuju i da imate neku vrstu sigurnosti i da ne brinete toliko. Ja ću definitivno u budućnosti da ulažem u to da osiguram svoj kamper, pošto je ovo i moja kućica. A vi pišite u komentarima na koje načine vi osiguravate. Ovo sve važi i za auto, realno. A vi pišite dole u komentarima na koje sve načine vi osiguravate vaše kampere i vaša vozila, pa možda sam ja nešto i propustio, a mnogo bi značilo drugima. Ukoliko želite da podržite emisije Kombine, postoji nekoliko načina. Jedan i najbolji način jeste preko Patreona. To su mesečne donacije pomoću kojih ova emisija postaje bolja i kvalitetnija. Također ove emisije imate dole u opisu videa kako možete još podržati, dakle preko žiro računa, preko PayPala i preko YouTube-a sa onim giftovima. Hvala vam puno i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!